Meine Steine, meine wunderschönen Steine. Cijeli svijet, bit će moj, čuješ li me, Ice? Da, Blackjack, Ice is auf dem Ace. Doktor Baltazar Spickenstein. Schippenstein. Isto će biti moj. Bićemo bogati place. Ace. A do Spickensteina ćemo doći uz pomoć mojih tajnih agenata. Ajme meni, imam se sva šminka, prestanite tipkat. Čekaj malo, dolazi nam nepoznati signal. Poruka od Blackjacka. Pa što si ovo ne redila? Samo cijeli dan spremam. Žao mi je, ali ja moram biti perfektna. I vas dvije, samo se cijeli dan slikate. Stigne mi neka poruka. I meni. Poruka od Blackjacka. Je m'ennuie. Quand on va faire enfin quelque chose? U životu treba biti pametan. Pametan i oprezan. To je logično. Vrućoslave, mislim da ti je stigla poruka. Stvarno? Već kada vidim. Poruka od Blackjacka! Odabrao sam vas zbog vaših sposobnosti da uhvatite Baltazara Spickensteina. A dobro, Baltazara Spickensteina. Donesite mi kristale i postat ćete jednako bogati kao ja. Računam na vas. Go Mean Girls go! Go Mean Girls go! Go Bad Girls go! Go Bad Girls go! Go Sneaky Boys go! And the girl! Već sam se umorio. Idem ja prileći. Bog. Spremne. Plus vite! Evo. Plus vite! Evo! Plus vite! Evo! Meine Pflanzen. Meine schönen Pflanzen. Skeniram. Ja sam našla nešto. Kumi, gdje ste me ovo dovele? Dolazi nam neki novi signal. Tamo! Čekajte me! Razmazala mi se sva šminka. Šefe, vidiš što sam našao? Ovdje su bile bad girls. Ovo sve logičnije. Enfin, tu sers à quelque chose. Pa što sam sad učinio? Vidite što sam našla. Wow, što je to? To je sigurno doktora Baltazara Spickensteina. 100% krenimo prema tamo. Pa idemo! C'est quoi ça? To su kostime ili mini rož. Ovo je sve interesantno. Jedan sam ovo dolesla.
Wer bist du? Was willst du hier? Ich bin Ace, was machst du da? Kannst du ein Geheimnis bewahren? Ja? Ich mache Kristalle. Ich werde sehr reich, aber ich habe keine Freunde. Willst du mein Freund sein? Okay. Guck mal, meine Kristalle. Wow. Idemo. Ajde, ajde. Evo me. Tamo su Sneaky Boys. And the girl. Have a selfie. Krećemo! Idemo. Super, baš lijepo. Jesmo mi normalne! Ostavi me na miru! Koji ti je to ružno? Vidiš što ti je lijep? Jel to iz Meka? Da. Mogu posudit? Možeš. Ja sam Miss Perfect. Ja sam Barbie. Stanite! Logika mi govori da nas je Black Jack iskoristio. Jesam, iskoristio sam vas. Vi niste ništa uspjeli. Zbog vas sad moram sam tražiti Ice-a i doktora Špikenštajna. Za njim! Was machen die denn da? Keine Ahnung.